izazvala ovoliko pažnje i ovoliko interesovanja za učestvovanje kao što je ova akcija prikupljanja fiskalnih računa. Svi su sa nestrpljenjem čekali to prvo izvlačenje koverata, a onda se dogodilo nešto što niko nije očekivao. Umesto o dobitnicima, počelo je da se priča samo o onima koji su izgubili nagradu iz ovog ili onog razloga. E, zbog toga danas preispitujemo šta sve znamo o ovoj nagradnoj igri, o tome šta smo dobro, a šta pogrešno shvatili. Će nam pomoći moji gosti. Danas sa nama Željko Žegović, on je državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, i Marko Milanković iz NELTA. Hvala obojice što ste došli u 150 minuta. Hvala na pozivu. Dobar dan. E, dobar dan. Gospodine Žegoviću, najpre vas da pitam, šta se to dogodilo u prvom izvlačenju? Najpre da mi objasnite onaj slučaj porodice koja je dobila stan i na kraju ostala bez stana. U čemu je bio njihov propust? Da, sad ću da vam objasnim, samo bih jednu stvar ispravio. Nije baš samo da se priča onome što je negativno, evo imamo i pozitivnih primjera. Juče su, znači 12, odnosno 11 dobitnika su dobili tu nagradu koju su preuzeli u Kragujevcu, one čuvene automobile, i zaista moram da kažem da sam vidio kod njih da i oni možda nisu verovali u ono što se dešava, ali to se zaista desilo. E sada, da objasnim šta se desilo kod stana. Znači, ta gospođa sa ćerkom je bila kod nas u ministarstvu, mislim da su to mediji objavili. Jednostavno, postoje pravila, znači igre koje su objavljene i koje su još tokom februara u svim dnevnim novinama. Šta je prekršeno tih pravila? Pa prekršeno u tom konkretnom slučaju dve stvari. Prvo je lice bilo maloletno, koje je bilo napisano. Da, jeste. I druga stvar, po drugom osnovu, znači oni nisu imali dovoljan broj fiskalnih računa, nažalost. Nije ih bilo 10. Jeste, nije ih bilo 10, nego kad su kupovali neku robu i čemu, oni su poslali onaj, znate, kada idete u hipermarkete pa vam daju onaj dodatak na kraju, onu... Oni papiriš na kojoj piše, na primjer, kako ste popust postavili ili tako. Da nema sve potrebne elemente, da nema onaj grb, da nije iskazan iznos na njemu, odnosno stopa PDV-a i tako dalje, PIB. Baš šteta, znači samo nepažnje u stvari bilo. I to je jednostavno, a u stvari te situacije i ovi slučaje pokazuju koliko ljudi ne obraćaju pažnju, i to je ono što se u stvari dešavalo i zbog čega je cela ova priča i pokrenuta. Zato što je, između ostalog, vi znate da je ovo deo, nagradna igra nije sama sebi cilj. Pre svega jeste i edukacija građana, i to se dešava sve u sklopu borbe protiv sive ekonomije koje je vlada proglasila naredne dve godine, 2017. i 2018. Znači, nije svaki papirić fiskalni račun, je li tako? I ovde zaista ima u ovoj nagradnoj igri mnogo vrednih nagrada, ali nije ona, kao što se neko, cilj sam po sebi, nego je mnogo važno da, zašto mi to radimo? Ma, ovim ljudima su cilj nagrade, nemojte uopšte da imate dileme oko toga. Videli ste i ovu našu priču, dakle, tu je konkretno dobitnik ovaj dečak koji nema 18 godina, i moram da vam kažem, pa stvarno nije fair. U čemu je sada tu problem? Zašto dete ne može da dobije? Sad sam rekao da je meni to izuzetno žao, pogotovo što sam ja prijepoljski zet i dobio sam svoje vremena tamo i neku nagradu prijepoljskog zeta, ali pravila su pravila. Šta nam kažu pravila? Pravila igre kažu da ne mogu maloletna lica da budu učesnici, između ostalog to kaže i zakon o igrama na sreću, i jednostavno ta pravila su u ovom slučaju prekršena. I ona komisija koja sprovodi ovu nagradnu igru, ja nisam član te komisije, jednostavno su mogli da vide svi i svi gledalci, a mislim da je cela Srbija gledala, da se oni dosledno toga drže i da su zbog toga morali da... Dakle, da razjasnimo, ovaj dečak ili bilo koje maloletno lice ne bi moglo da učestvuje u bilo kojoj igri na sreću po važećem zakonu. Jeste, i zato i molimo sve učesnike, jer mislim da će sigurno građani do kraja nagradne igre da šalju još mnogo ovakvih koverata. Na današnji dan je stiglo skoro 5.100.000, po nekim mojim slobodnim procenama to će sigurno biti 8 miliona do 10 miliona koverata. Ajde da budemo onako pesimistični u procenama, ali sigurno će građani posle ovoga, kad su zaista videli da se te nagrade dodeljuju, da čitav ovaj postupak, znači, teče svojim tokom, da će nastaviti da igraju. Da, ja se samo nadam da nije tačno ovo što je gospođa rekla. To su obećali ovi juče koji su dobili kola, da će nastaviti da igraju. I zato molim da obrate pažnju na ove elemente
elemente koji su više... Šta je još od elemenata važno? Dakle, 10 fiskalnih računa ili 10 slipova po povrtu? Da se oni ne mešaju, da ti fiskalni računi budu u iznosu preko 100 dinara, da ne budu manje od tog iznosa. Punoletno lice? Tako je, da bude punoletno lice, da sve elemente potrebne napišu na koverat i da ili 10 slipova ili 10 računa stavite koverat i to je to. Znači, nije toliko komplikovano, ali verovatno neki naši sugrađani nisu obratili pažnju na ono što je baš, mislim, bilo dosta medijski propraćeno. A posle ovih slučajeva obratit će svi pažnju, uopšte nema nikakvu dilemu u to. Marko Milanković iz Nelta je također kod nas u 150 minuta. Kako vi komentarišete, pa i ovakvu akciju i uopšte, šta je ono što privreda i privrednici poput vas i vaše kompanije mogu da učine na suzbijanju sive ekonomije, Marko? Pa mi smo u ovom slučaju partner vladi u aktivnostima koje se sprovode tokom 2017. i 2018. godine, koje su proglašene godinama borbe protiv sive ekonomije, kroz jedno telo koje se zove Savez za fer konkurenciju, koje je osnovano pri NALED-u, smo okupili 15 najvećih kompanija u Srbiji i pružili ruku vladi, tako da kažem, u ostvarenju nacionalnog programa kreiranju i ostvarivanju nacionalnog programa protiv sive ekonomije. Privreda je svesna svih problema koji postoje, koji nisu tako jednostavni kao što je samo uzimanje fiskalnih računa. Siva ekonomija i problemi koje privreda trpi su na mnogo nivoa i trebalo bi baš puno vremena sada o tome da pričam, ali svesni ste i vi i vaši gledalci šverca, prodaje na crno, kupovine na kraju krajeva i bez računa i mi mislimo da je nagradna igra u stvari samo jedan od alata kojima želimo da skrenemo pažnju građanima Srbije i da na neki način ih podstaknemo da razmišljaju o tome što do sada nije baš bio preterano veliki slučaj zbog gužve, zbog drugih obaveza ljudi ne vode računa o tome, a zapravo svaki neuzeti fiskalni račun je 20% manje od onog iznosa koji ste platili, koji zapravo ide državi i koji bi trebalo da se vrati u neke stvari kao što su bolnice, škole, putevi i sve ono što je svima nama zajedno. Da, što pokušavamo zaista da objasnimo još od početka ove igre. E sad, Marko, pre nego što vas pitam još nešto, znate šta me pitaju gospodina Žegoviću iz režije? Apropo tih slipova, znači treba da bude 10 slipova u koverti, da li svi slipovi moraju da budu na isto ime, na istog nosioca kreditne kartice? Pa to moramo da pitamo ove priređivače igre, ja nisam član, rekao sam komisije, ja sam više došao da pričam o sivoj ekonomiji, ali i tako da ne bih da dam nepreciznu informaciju što se toga tiče, jer kao što vidimo... Znači, to ne znate da nam kažete, dobro, ali onda možete mi kažete sigurno gde možemo da pročitamo sva pravila pa da budemo... Ono što znam sigurno da je ranije bilo pitanje da li mogu, odnosno fiskalni računi da budu iz različitih prodavnica ili moraju se iz jedne... Ne moraju, može iz jedne prodavnice, mislim vi možete u nekom manjem mestu da imate samo, recimo, jednu... Ali to se ne gleda. Ne, to se ne gleda. Recimo sada ti slipovi od kartice, pa možda bude i moji i od mog muža, je li tako? Pa, ne znate. Ne, ja bih vam ipak dao pravu informaciju da ne bi da ne bismo rekli nešto što nije tako. Da ne bi proizveli ovakve situacije. Mislim da je uvek dobro biti precizan u ovakvim stvarima. E sad, vi ste mi rekli, ova cela priča sa fiskalnim računima jeste samo jedan segment borbe. Gde vi još vidite prostor i gde je negde najveća mogućnost da privrednici osete poboljšanje kada je siva ekonomija u pitanju? Šta bi još trebalo poboljšati? Apsolutno u većoj efikasnosti vlade i vladinih službi. A na šta mislite? Pa evo, konkretno mogu da kažem jedan vrlo pozitivan primjer, a to je donošenje zakona o inspekcijskom nadzoru koji je prošle godine, ja mislim, počeo da... Ja bih mogao toga mesatima da pričam pre nego nagradne igre. Gospodin Žegović je jedan od ljudi koji je direktno bio uključen u to. Dakle, zakon o inspekcijskom nadzoru, poboljšanje komunikacije između inspekcija drugih tela koje bi omogućila zapravo privredi da posluje bez pritiska koji postoji i bez dodatnih troškova koje svaka kompanija danas u Srbiji plaća. Dakle, mi želimo efikasnu državu koja može da bude partner privredi i koja će da nam omogući prostor u kojem ćemo mi moći da ostvarujemo profit, zapošljavamo ljude, plaćamo poreze i da budemo zapravo jedan od nosilaca rasta i razvoja naše zemlje. Mnogo hvala što ste nam došli u 150 minuta. Nadam se da smo rastumačili, a rastumačit ćemo i sve do kraja. Ovo je dodatni detalj, ali ovo što je Marko rekao, mislim da je to izuzetno važno i da je
to ono zbog čega mi radimo sve ovo i zbog čega smo i doneli taj zakon o inspekcijskom nadzoru, zbog čega ćemo sprovesti tih 68 mera, a nagradna igra jeste deo svega toga da ljudi shvate zašto je važno da se taj račun uzme. Da se taj uzme i da se taj porez plati da bi dobrom da im se vrati. Hvala najlepše. Ovih dana